Pozdrav svima, moje ime Zlatko Strunac. Najavio sam ti biti podcast samo sa Aleksandrom Terzićem, međutim današnji specijalni gost je Daki Savić, poznati. Kako te nazovem Daki? Instagramer, šta kažem? Daki, brate, može Daki. Daki, poznati Daki, koji je također poznavalac boračkih veština, pogotovo MMA. Daki, za tebe znam da si dosta upletan u Superior Challenge, najjaču organizaciju Švedske, MMA organizaciju Švedske, i da pratiš MMA, ono, redovno, tako? Da, brate. Tako da, malo se predstavi našoj publici koja se gleda ovaj podcast. Da se predstavim? Pa, ja se bavim sa Superior Challenge, to je jedna organizacija, kao što sam rekao, pa, želim da kažem, među najvećim od u Evropi, i pogotovo u Švedskoj smo najveći, u Skandinaviji. Sad, 1. decembra imamo, pa koji nam je sad po redu, 18. 17. Imamo neke dobre borbe, spremamo i bit će super. Inače se bavim i to, i svašta se bavim i oko toga i drugi stvari. Eto. Da, jasno. I kako ja znam, ti se i nisi možda borio profesionalno, ali si imala takmičenja. Imao sam. Da, u brazilskoj jiu-jitsu, tako? U jiu-jitsu i submission sam se takmičovao i u amaterskim mečevima i ja sam prvi put kad sam ušao, krenuo sa MMA, koje godine već išao sam u srednju školu, 2001. Oko 2001. Koliko ti imaš, čovječe, 60 godina? A? 60? 60, brate, 60! Bio sam 3 kad sam krenuo. Ne, ali iskreno, znači, u Pancrase sam krenuo, Pancrase, to je ovaj Umar Bušet, to je jedan ovaj legendarni trener u Štokomu, od početka, od tad sam bukvalno krenuo i, jebi ga, život, pa malo treneš, pa ne treniraš, pa se vratiš, popet i eto, ali tad sam prvi put s time krenuo. Da, jasno. A kao što najavio, bit će i gost Aleksandar Terzić. Kako si imamo s Peskom, tada vas dvoje su dobri prijatelji, Terzić je uspio reći da ti budeš gost u našem podcastu. I ja se nadam da on je zadnji put, jer verujem da će ljudima ovo biti jako zanimljivo. Biće. Ja sam najavio temu, znači temu koju sam ja mislio da pričamo jeste KB protiv McGregora. Da. E sad, ja verujem da dosta nas imamo istu tu putanju kako mi mislimo da se ova borba odvijati. Jer ako McGregor ne završi KB po roku dve runde, u ozbiljnim problemima, s obzirom na kardio i sve to. Ajde, krenemo ovako. Terziću, šta ti misliš o ovoj borbi? Ko kako pobeđuje? Uopšte, šta misliš u cijeloj ovoj borbi? Prvo, pozdrav za tebe, Zlatko. Daki, pozdrav i pozdrav za pratioce MMA novosti. Da, Daki, ja smo prijatelji, ja se šlepam i preko njegove slave pokušavam malo ja da dođem do nekog publiciteta. Znamo se sad neki period i imamo neke zajedničke prijatelje. I ti si me par puta pitao da radimo zajedno i eto, danas se tako namestilo. A što se tiče meča Khabib Conor, Conor, brate, take down i submission, nema šta. Conor Khabib, šalim se. Znaš kako, moje predikcije su kao i kod ostalih ljudi. U principu ili Conor knockout ili Khabib decision ili, mislim, neki ground and pound prekid, znaš. Tako da, biće interesantno, ozbiljan hype, a to što kažeš, loš mu je kardio. Pa čovjek prodaje onaj tamo, kao onaj strength, conditioning, fast. Znaš, da. To je apsurd, totalni, on se kao prodaje sistem da podigneš fizičku spremu, a to je najviše što njemu zameraju je taj kardio, gde on U isto vreme prodaje viski ispred sebe. Da, viski. Kraj, totalni. Biće to baš interesantno, jedan od većih mečeva u posljednje vreme. Sigurno. Da. Sad ti kažeš, Daki. Pa, vrati, znaš šta, ja mislim, kao što je Alex rekao, da mislim da će da prva druga ronda Conorove, ako ide dalje, kreneš da se znojite, da ovo, da ona, bit će i onda teže ovome Khabibu da ga i oborvi na zemlji, znaš. Ali, to ti je MMA, sve može se desiti. Znači, može jedno i drugo da se desi, može jedan i drugi da pobedi, kako god, gde god da budu spali. Ali mislim da je Conorova, da je Conorov meč i da će da
Druga runda, ja mislim. Druga runda Conor. Nije Habib bez razloga neporažen, nema on bez razloga koliko 25-26-0 je amaterski pre toga, znači on je zaista kvalitetan borac. Da, da. Ali da li se nikada susreo sa čovekom koji udara kao Conor? To je veliko pitanje. Pa, pazi, znači, ako evo i prethodnih par mečeva neki ljudi koji nemaju ni približan stand-up kao što ima Conor, pričam o delu udaračkom, su uspeli da ga pogode i da ono bude kritično da li će ga baciti u knockdown. Znaš, da. Tako da, pitanje je koliko će on, a i opet gledao sam neku sliku njegov kao kamp, što su sve rvači u kampu. Da. Meni malo nelogično, ne znam da ste provalili to. Ne, kod koga? Previš, kod Conora? Rvača. Kod koga? Ne, kod Habiba. Kod Habiba, da. Dosta rvača u kampu, a u principu kod Conora su opet u kampu rvači koji liče na Habiba. Da. Tako da mi je čudno, zašto on trenira sa rvačima ako se bori protiv najboljeg udarača na svetu? Znaš, brate... Ok, možda to ja pokušava mislim... da podigne taj takedown, šansu da obori protivnika. Da. Sa takvim ljudima obori realno vrhunskog rvača, borit će i Conora, ali mislim ljudi zaboravljaju da je Conor mnogo puta bio predmet neke sumnje, da li će ovako ili onako, i svaki put je iznenadio. Znamo kako ga je Chad Mendes stisnuo, čovjek je ustojno kautirao ga, kako je Aldo gasio za 30 sekundi, kako je mnoge borce pobedio, mislim od Eddie Alvarez je napravio amatera, ono je bila baš totalna sprdnja. Tako da, a ljudi otpisuju Conora i Glenn kladionice kvote preko 2. Mislim da je opet napumpano, da ono ispada, da on nema nikakve šanse, nikakve, i onda dođe i ono pobedi. Naravno. A i nek bude, godine dana nećemo ostati živi od njega. Ali draže mi je da se tako desi. Da, generalno, na što sam primetio, ne znam da li bi bilo protiv Edsona, Barboze ili koga je bilo. Znači, on se zaleće, znači baca neke udarce, on kao se tako zaleće u Conora, ako ovo je pogodio na podu bradu. Znači, neće... Pa isto kao Aldo. 10 minuta neće se zaleće. Razumeš, znači on se nešto zaleće, primetite pažnju nekim njegovim borbama, sa nekim stand-uperima, on se zaleće, gard mu je bukvalno tu, znači ono bukvalno da ovdje ide. Da. Ako ovo u tajmere pogodi, ali, teoretski šanse. Ali pazi, on je protiv Barboze, recimo, išao napad, zbog toga što je Barboza, on dosta šutira, dosta noge koristi. I kako da spriječiš jednome što dosta mnoge koristi, budi uz njega, napadaj. Nema prostora da te šutne. I zbog toga je Conor njega bio kakav je bio i napadao ga i nabao ga više puta, eto. A zašto, kao što je rekao, zašto ima dosta ovih rvača kod Habiba u kempu? Pa mislim zbog toga što, znaš šta, ipak on... ne može nikada da bude bolji od Conora stojeći. I nema on ni to vreme da trenira, da stavi na to, da bude u opšteni blizini Conorovog boksinga. Znači, bolje mu je da da malo ekstra pažnje na to neko rvanje, što je nekako više spremno za Conora. Razumeš? Kako može da ga obori? Kako je najnaš način? Pošto ipak Conor ima isto dobar takedown defense. Mnogo dobar, ima najboljih ima takedown defense. Znači, Ne planira on da stoji sa Conora, nego planira da gleda gde može i kako može da ga obri i da ga drži na zemlji. A isto sam, obratio sam pažnju na dosta mečeva kod Habiba da on, recimo, kad, znači ti svaki takedown moraš da imaš setup, ne možeš samo takedown, tako? Znači moraš neki fin, neki ako gledaš Habib, on dosta stoji i bukvalno samo baci jedan jab i odmah napada, znaš. To po meni nije dovoljno ako treba protiv Conora. Conor će to sve da vidi. Njemu treba 10-15 sekundi prvoj rundi samo da te, aha, ok, gde je reakcija, gde je šta, sve te naučio. Sve te naučio. I moraš, on mnogo bolji setup mora da ima za takedowns. Ako znaš da čitaš kad hoće protivnik da napada na takedown, odmah ćeš da ga očitaš. Odmah će se bude spreman. I ako nešto znamo na Conora, to je reakcija. Ti napadaj glavom, doći je na levo ali desno i bit će gotovo. Znači, da, mora... A ne znam da se sećate, pre nekih možda godinu dana je John Cavagan stavio na story na Instagram kako analizira Habibov neki meč. Dobro. Da, ja sam to ispratio baš. Nisam vidio. Tako da oni, ja mislim, odavno oni znaju da će taj meč da se desi. Da, ja mislim da su
ozbiljno spremaju, da je to razlog zašto je Conor otišao u boks, pa onda, jer prosto je produžio vremenski period da se adaptira na, na Habiba. Da. Izradio mi ono. Sve mi liči na to. Da. Pa sve, da, moguće. Znaš što meni je jedino što se tiče Conora, u početku sam jako bio skeptičan, znači kako te cirku što radi, odrugirao se, pio, znači ono ludnica, razumeš, posle borbe sa Floydom. I jebi, znaš, kad sam na tom nivou, znači svaki dan ako piješ, zjebaš se, to ti sve više padaš. A on se bukvalno, koliko sam ja vi čuo ljudi koji su tamo, vamo, ne tamo, nego uopšteno ljudima koji su u ovom svetu, da on konstantno na nekim drogama, alkohol, vamo, tamo. I ja sam skontao da on uopšte ne trenira, razumeš? Ja sam skontao da on dečko uopšte ne trenira. E sad... Tako, da li je to slika koja je isforsirana da. Za marketing, medije, za Habiba, za ostalo? Da. Kako imaš ono kinesku poslovicu, kaže svaki rat je obmana. Znači, on možda stvara iluziju, stvara lažnu sliku, kako bi drugi ljudi misli da je on underdog ili kako bi ušli na tu vez da je pročitaju, da daju klik, da pogledaju reklamu, da razumeš, znači možda svesno stvara sliku da je on nespreman, da on ide po klubovima, da on pije, razumeš, možda je to sve, on je previše inteligentan lik, mislim dokaz njegove da je čovjek ni iz čega napravio mnogo i kad ti kako on pričao i pre UFC i sada, on je vrlo inteligentan lik, ja mislim da je to čovjek koji ne prepušta stvar slučaju. Ne, mislim da je to samo marketing. Marketing je sve, znaš, da se ono sto pojavljuje svakog dana, ej, Conor se napije, Conor se izdrogirao, ej, Conor sa striptizetom, ej, Conor kupi ovaj sat, kupi onaj, ono stvari tako non stop drži ljude budnim, i, znači ono što si pričao, Zlatko, tvoj deda priča o Conoru, razumiješ? Da, to sam rekao. Nemaju bez sa sportom, neki stari ljudi koliko koriste internet i ostalo, znaju za Conora. Jeste on zaradio svoje kinte i sve i na Mayweathera i sve to, ali ako recimo uporediš njega sa John Jones, što je isto, eto, što jeste na tom nivou gde se drogira, gde je jednog i drugo, gde ima dokaza, gde je bukvalno, znači, koliko puta nije bio hapšen za koje sve stvari. Znači, tu već gledamo jednoga što jeste problematičan i što već, i što koristi drogira jedno i drugo. A pravi se kao ovaj neki fin, I love God, Bog je moj, pa, brate, nemoj mi te priče, razumeš, vidi se, providan si. Evo, da je suprotna situacija. Providan je, ja njega jeste bukvalno najbolji fajter ikada, ali ovako, ličnosti njegovo nikad nisam volao zbog što, meni je on providan. O prvi put kad sam ga vidio, sere, znači laže ljude, vidi se, providan je. Kod Conora ipak je... Conor je taj koji se pokaže ko je, šta je. Ja sam u Irskoj bio, to je davno bilo, onda je on, ja mislim da je imao prvi meč, samo imao, i to je prvi meč, njemu bio u Štokholmu u Globenu. Da, jesi bio tamo, to sam teo da pitam. Bio sam na to mjesto. Ja sam bio tamo, jesi ostio na energiju kada se on borio? Jest. Slaži sam, bilo 16.000 ljudi ukupno. Možda je bilo 500 iraca, a tu je li bila ludnica, kada ona kutira ovoga, stavi mozak, brate, kako se zove, Diego, ne, Diego, brate, da ono govo. Da, kako se zove ta ovaj mozak? Samo što je imao ono kao na okvir merenje, znaš kao iz... Čekaj, stavi mozak, čekaj, nema, uglavnom, bio tu fon, tako? Da. Da, kada njega ne kutirao, ja sam bukvalno bio, tamo su bili iz Virici bili, znači ta energija, znači on u ulici, to tačno se vidjelo da cijela Irska uz njega bila. Cijela, brate. Cela. Izvini što ste prekinu, to ništa, sam znao da bi zaboravio. Jeste, u pravu si i ja mislim da on nije sit fightinga, razumiješ, znači para ima, znači ima, punje para. To je sredio, ima svoj viski, ima šta, sve nema. Ja mislim da se on stvarno bori još uvek zbog toga što voli to, zbog toga što ti kad imaš isto neku svoju zemlju iza sebe, na taj način kao što on ima Irsku iza sebe, ponosan si, želiš da se pokažeš celom svetu, ne samo sebe, nego celu tvoju zemlju. Irska je ipak jaka nacija, znači, ja mislim da to njega baš puni. Puni ga i ne, nije ovo kraj Conora, znači, što ti pričao, ima, sad je pun para, ne boli ga uvo, ne...
ne treba da trenira, ne treba se bori da... Ja mislim da on to hoće, on to želi. Pa on je i rekao da, da više mu novac nije motiv da se bori. Pa da, baš tako. Novac ima, nije mu to sad više motiv. Da. A ovaj, realno, što vam pričano, za ostavština koju će onda ostaviti, to, to je bitno. Da. Jer on ako pobedi, čovjeka koji je neporažen bio do tog trenutka, na, znaš, to, to može zaista da bude možda da. Najveći jedan borac svih vremena, da. Ako to napravi. Nema tu puno govora. Jeste da nema, da nema odbrana titula i ostalo, za mene lično je Georges St-Pierre najveći borac i kada ja njega volim, zato što on je bio šampion i kako je branio, ali Conor je čovjek koji, koji opet uradi ode dalje, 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 znači nikad ne ostaje na, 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 na jednom mestu, nego prosto pomera čovjek granice, pomera granice iz divizije u diviziju, iz MMA u boksing, pa onda iz boksinga, eto, borit će se sa čovjekom koji je neporažen. Da. Pa opet, on non stop pomera neke granice, a u stvari on postavlja uslove, ne znam da li ste to, ovaj, vjerojatno ste to shvatili. Znači, on je trenutno veći od UFC-a. On je veći. UFC, ovaj, od kad njega nema, od kad se on slabije bori, da. Nekako to gubi smisao. Da. Sinoć je bilo Rory i ovaj Musasi. Da. Da. Veći event nego mnogi UFC-ovi. Definitivno. Da. Dobra, je sad Vanderlei i Rampage, čovječe, dva starca, ono. Ali legija, ali... UFC je u ozbiljnom problemu. Ali jesi gledao Rampage, jesi gledao, jesi želiš da ih gledaš? Pa ne znam. Nije. Ne majki, znači kvimo Vandre Sinove šuje, brate. Ja ne želim, ja ne želim. Znači, bukvalno kao Anton Čigiz. Meni, ja stavljam isti koš Mark Hunta i Vanderlei Silvu i Rampage. Mark Hunt isto. Proste čovjek ne može da priča. Da. Pa i Diego Sanchez. Ne mogu da pričaju ljudi, mislim. Nema. Brate, meni je to legendarno. Brate, gledaš, Rampage i Vanderlei Silva. Isto sad, brate, čak videli i Tito Ortiz. Brate, ja ću da sedim budan, probudit ću se u 4 sata da bih gledao live, brate. Meni je to, znaš, nostalgija, Pride i sve ovo staro što je bilo, mislim, za njih ne valja, brate, za njih ne valja, za mene je super. Ja tad nisam bio ni rođen, pa ne znam. Pa ja. Ajde. Pazi, ja generalno te borbe mi se sviđa toliko, ali ovaj, ne mogu kažem na pogled, nakon ustanem, gledam rezultat prvo što uradim, da. Niko je pobedio, i pogledam borbe, znaš, ali... Ali ovako... vidi, to je bolje nego CM Punk, budimo realni. Naravno. CM Punk, brate. Naravno, to je već... Ja ne volim ni Brock Lesnar, i on mi je isto folirant. To je već katastrofa, brate. Brock Lesnar je jedino što je medved, jedino što je jak, jedino što je životinja. Uspo je, da, dokle je uspo. Ali on je fajter. Nije fajter, ne, to ti kažem, samo što je jako, medved. Genetski veliki, krupan i ušprican. I ušprican, brokoli. Da, njemu Ken Velasquez napravio, to je znači bilo klaunice, brate. Jede burek, brate. Jede burek za doručak, brate. Ne jede sigurno burek za doručak, eto, to mogu da kažem. Da. Burek je ovaj kravica jogurt, brate. Jeste, brate, uš. Jede konjsko meso, to definitivno. Konjsko meso, da. Ko što je Alistar Overeem rekao, konjsko meso. A to je Petrak pričao, jesi čuo, Zlatko, ko je to krenuo? Da, Petrak, da. Petrak je prvi pričao sa njim i to je krenulo u svet, je, što da, neće, znači. Da, čuo sam, jel. Nema vato bez Balkana, ništa. Nema, mama smo, razumeš. Šta se da kažem, a šta kažete na to sad, taj show pred borbom? Mislim, kao Conor je radio samo jednu konferenciju za štampu. Sad si imati još jedna konferencija za štampu. On uvek iznenadi ljude, znači svi su očekivali non stop pres, razumeš? Da on konferencije uopšte nije pojavljivao. I opet da. Je to ono. Zašto se ne pojavljaju, svi razmišljaju, svi razumeš? Znači on šta god radi, to ovaj, ima smisla. I eto, bila je ona konferencija, ne znam, meni je ono samo bilo prekratko. Očekivao sam da će to duže da traje. Ali meni je bilo interesantno. Iskreno. Ja mislim, na šta? Gledaš Lundaka koji pije 2 nedelje pred meču. Znaš ono? Da, na vajtom, brate, za predsjednikom. Mislim, kao ono vodu, neću popijem čovječe, ono kao Pepsi Max, razumeš? A on uzme kao i... Espresso, brate. Popije
Da, jasno je. Kao da ustaje Danny White, gura mikrofon ustaje, si vidio ono? Ali ovaj ćuti pije isto, ne znam ništa ne kaže. Znači, znači brate, nemoj da... Znaš šta sam kao Conor u fazonu, nemoj da otkaže meč, pa da vas nema nigde. Razumeš? On je veći od svih njih sada. Da, je, trudnica, trudnica. Ne, definitivno da, da se Bellator u neku ruku približa UFC-u, to primećujemo, znači definitivno da sve više i više borbi, zanimljiv borbi imamo u Bellatoru. Mislim da se ne radi. To pre godinu dana nije bilo ovako. Mislim da je Scott Coker radio baš dobar posao. I znači radi dosta pametan posao. I to što se meni sviđa, potpisuje puno evropskih boraca, što je jako, jako za nas koji pratimo svetski MMA i koji živimo u Evropi jako dobro, razumeš? Da, da. I ti gledaj koliko su oni potpisali iz Velike Britanije, 28 boraca. Koliko je to bilo? Da. Mislim, to je jako dobro za cijelu Evropu, znaš. Tako to mi se sviđa. A šta vi kažete na Bellatoru Welterweight Grand Prix? Ili... Da, Koreško mi izgubio, čovječe. Ja sam pukao tu na kriljonici. Ja sam mislio da se... Ja sam sve promašio, čovječe, sve sam promašio. Ja sam sve pogodio osnovu toga. Ja sam i Rampage pogodio i Gegard Musashi. Ali, Zlatko, to što pričaš da se Bellator uzdiže i ostalo, ali kad zagrebeš podlog da je u stvari finansijska, koliko sam shvatio, oni borci su sada mnogo bolje plaćeni nego ranije u tom Bellatoru. Da. Znaš kako, to je neki zakon ekonomije, gde ti uložiš novac, to prosto radi. Evo ti, ne znam, kako se zove, golf, ne interesantan sport, ali su prosto ušao novac u taj sport i to je postalo unosno. Tako isto i Bellator. Ja mislim da on se približa u UFC-u zato što su borci plaćeni i zato što postoji onaj sistem da mogu da imaju svoje sponzore. Dok, na primjer, se, znaš šta mi je nelogično, evo, ja se družim sa Rakićem, na primjer, i on je pod onaj ugovor, svi znate prvi ugovor, ono četiri meča, i ti dobijaš, ne znam, 10 plus 10, 12 plus 12, 14, 16 plus 16, ili tako? To je prvi ugovor. Znači, ti se boriš u najvećoj svetskoj promociji na svetu. Ti si najelitniji sportista na svetu. Ti se boriš jednom u 3, 4, 5 meseci i ti za meč zaradiš, ako pobediš, 20.000 plus bonus ono, ribu koliko 2.500. Znači, ali to nema smisla. Onda jedan futbaler odigra dve utakmice i zaradi, verovatno može jednu utakmicu i zaradi toliko. Znači, sve dok to ne poraste, neće biti ozbiljna priča, a očigledno da Bellator je počeo bolje da plaće, jer ja sam video da ono ranije da su borci bili plaćeni nešto po 2.000 dolara za meč, 1.000 dolara za meč. Da. A sada plaćaju mnogo više, vjerojatno 10 puta više, i samim tim odmah cijela priča raste. Da. Tako da je novac je u stvari razlog zašto Bellator raste. Naravno. I verujem da zaradu... I ovaj bre, za Bellator, znate ko je gazda Bellatora, to je Viacom. Najveći u svetu su bukvalno za mobilne tele solucije, znači oni su pa i više para imaju nego UFC. Iako su UFC sad kupljeni za 4 biliona, koliko već, Viacom su ti mnogo para. Da. A kako ti gledaš dakle na to, UFC i Bellator? Mislim, UFC dalje ali približavaju se, kako ti gledaš na sve to? Pa pazi, Bellator, naravno, približavaju se, ali i dalje stoji fakta da u Bellatoru, u stvari da u UFC-u su ti dalje najveći, najpopularniji i najbolji fajteri. Znači, da se ne lažemo, to jeste istina. Koji su u Bellatoru? Bellator su, najpopularniji u Bellatoru su ti stari UFC fajteri. Znači imali su Eddie Alvareza, imaju Michael Chandlera, recimo, i još tamo neke što su još uvek zakon njih. Eddie Alvarez nije Chandler bio UFC. Ko? Chandler. Michael Chandler. Ne, pa ne, da sam ti kažem. Aha, govoriš. Ne, Alvarez jedini što je prešao iz Bellatora, jedini u stvari, što je prešao iz Bellatora u UFC. Jedini što oni imaju, što je samo bio kod njih, bukvalno, to je Michael Chandler, to je njihov. Znači, on i ovaj, što tiže u penziju, Rvač, ništa ima nula, kako se zove? Ne, nije bitno. Svi ostali ko njih su ti stari UFC borci. Znači, što imaju neko ime. Isto kao Vandelej, kao Rampage, kao Gerard Musasi, evo sad sinoć Gerard Musasi i ovaj Rory McDonald. Svi su ti stari iz UFC-a,
zbog čega nisu još uvek u UFC-u, postoje dva razloga, ja mislim, pare, i zbog toga što vide da ne mogu više dalje tu da postignu nešto. Nisu na tom nivou. Znaš, bolje onda ti, bolje da budeš šampion ovde, nego da budeš šesti, sedmi ovde. Ja tako gledam i tako mislim, ali Bellator su isto dobri na to, zbog toga što Bellator, ja mislim, više uzimaju, više ugovore sa ovima novim, što tek kreću da postanu nešto, razumeš? Ja mislim da ako želiš da postaneš nešto, bolje ti da kreneš u Bellator nego odmah u UFC. Svi su napaljeni ovo UFC, samo što je to najveći su, najpopularniji su. I onda misli ljude, želim da idem UFC se borim. Ma šta ćeš tamo? Loše plaćaju. Mislim, konkurencija je velika, nećeš da postigneš ništa od tvojih prvih 3-4 znači, fajteva. Znači, bolje idi u Bellator. Bolje u Bellator, znači više će te plaćaju. Nemaju isti marketing možda da daju, ali ni u UFC-u neće dobiješ taj marketing ako si u početku. Te kad dođeš tamo od onih prvih 5, 6, 10 najvećih, onda imamo marketing. Ali da dođeš do tamo, treba će ti vremena. Definitivno. A šta misliš, zbog čega UFC radi te poteze? Zbog čega? Svima nama to jasno, recimo CM Punk. Što se recimo njega doveli, bukvalno ti možeš... Mogu smo odmah zaključiti da će ga svi prebiti tamo. Da. Dobro, prodao dosta pay-per-view, a nije samo prodao pay-per-view nešto neverovatno, razumeš? Da. Ali neku ruku osjećaju sami sebe sputavaju s tim što dovedu takve neke tipove, kao što, eto, CM Punk. Sad kako vi gledate kad dovedu ljude poput CM Punk u UFC? Zlatko, ponuda potražnja, to je cijela priča. Taj CM Punk ima neku publiku i to je to, ljudi hoće to da plate. I znaš, ono, UFC i MMA je biznis, ja sam to pričao, sport više ne postoji kao sport. Da, kada je ukinut amaterski sport na olimpijskim igrama, znači na olimpijskim igrama su ti dolazi samo amateri. Kada je to ukinuto i kada je sport počeo da postaje biznis, jer sport je sada nečija profesija, znači tu više nema tog sporta u biti, već je samo profit. Znači vidi, ako je se njima isplati da dovedu Peru, Miku, Žiku iz Srbije, iz nekog sela kog će da gleda 7 miliona Srba, UFC će da ga dovede. Razumeš? Jeste. Znači, to više prosto, to gubi smisao. Ali, opet, negde se zadržava to borenje i dalje, ali podloga je opet sve finansijska. To je cijela priča. Da, sve se slažem. Ali, kontra tu priču, da, jasno mi to što... Ja kažem, meni, kao fanu koju prati to godinama, znači kažem ono, već ne znam koliko dugo pratim boračke štine, meni onda UFC pada u očima kada što dovede takve likove, razumeš? Mislim, znaš, nije mi pada, ja božem UFC i dalje smatra najjače organizacije, tu nema ni priče, nema ni govora, a definitivno dovedeš CM Punk-a, znaš, znači ako stavit ću kuću da će on izgubiti, bukvalno znam, samo zbog pay-per-view dovedeš, a imaju mlade borci koje možeš izgraditi, koji će prodavati dobar pay-per-view isto. Nemam pojma, mislim, to je moja kao veliki MMA fan, moj smir. Svatko, pravda ne postoji, kao termin uopšte, znači, nijednom aspektu života pravda ne postoji. Znači, imaš mnogo dobrih nekih boraca koji se tuku po nekim organizacijama, eto, sigurno neki borci iz ACB-a, Fight Night-a, KSV-a bi pobedili neke borci iz UFC-a. Ali prosto, splet okolnosti, menadžeri, mislim, viđali smo da u UFC-u budu neki ljudi koji on odrade meč, dobio otkaz i ostalo. Znači, prosto ponuda i potražnja. I koliko imaš dobrog menadžera, to je cijela priča. Znači. Da. Opet, u UFC-u se bila ono priča, ne isplati da bude šampion neki Rus ili ne znam, neko ko loše priča engleski. Evo, taj Sumovu koliko dugo već ne daju top 10. Ne dobije čovjek vizu za Ameriku. A realno, vrhunski borac može mnoge borce da ugrozi s top 10. Ja bi nekako, je sad možda glupo da kažem, ali ja bih volao baš, na primjer, da gledam meč Conor i taj Sumo. Ja bih taj meč volao da gledam. Mene bi to više zanimalo nego Habib i Conor, majkin. Znači, mene bi takav meč zanimalo da gledam, na primjer. Koji meč je to? Conor proti koga? Taj Sumo, Majerbek taj Sumo. Aha, okej. Čeče, vrhunski borac. Ali on čovječe ne dobija priliku za top 10. Ne. Znaš, ali... Naprimjer, on i Conor, to bi bila klanica, obojica, udarači, još ova i rva, i to bi haos bio. Šta je on? On ima mnogo bolji stand-up od Habib, naprimjer.
Šta on, on je Čečen ili Dagestanac? Čečen. Znači imaju dobro stand-up školu, ono isto, a? Čečen. Pazite, imaš ono, ono njihovu organizaciju, Ahmat, to je on, to je bio predsjednik Čečenije pre Ramzana, da. To je otac od Ramzana Kadirova i taj Ahmat, da li to Ahmat klub ili kako već, oni imaju vrhunske kickboksere. Da, da. Ono je Sejfula, je trebao se boriti na Megdanu, onaj momak. Ima vrhunskih kickboksera ovaj, i udarača iz Čečenije. Ali nekako ja mislim da oni više djecu guraju na rvu. Verovatno, pretpostavljam, ali neminovno da su dobri u svim aspektima borenja. Baš verovače, džiu-džicu, borce, ono, dobri su. Da. Tako je, malo pre smo spomenuli ovaj amaterski sport smo pričali. Da. Ja ti živim u Švedskoj, znamo da ovaj amateri ovdje koji dolaze sada, švedski amateri, pobeđuju se sve na svjetskim i evropskim prvenstvima zlata i tako to. Da. Ovaj, koliko ti misliš da li pratiš amatersku scenu u Švedskoj? Pomalo, da. Koliko ti misliš da je bitno imati dobro iskustvo iz amaterskog ovaj, da. Imaš dobro amatersku karijeru, koliko ti misliš da je to bitno? Pa ja mislim da je vrlo bitno. Kao prvo, ako nemaš, ajmo recimo rvanje. Dosta rvača idu, prelaze iz rvanja i prelaze u MMA. Zbog čega su oni toliko uspješni, pored toga što su uopšte, naravno, rvači? Zbog toga što imaju iskustva takmičenja, imaju iskustva skidane kilaži, imaju iskustva publike, iskustva ulaziti imaju iskustva svega toga oko toga. Znači, oko toga, ne samo borbe, nego svega oko toga. I to ti na psihu udara. Kao prvo to, kao drugo, amaterski MMA, recimo, ili u stvari jiu-jitsu, ili ako ideš, ili ako submission, šta god da se utakmičuješ, Muay Thai ili kickboxing, sve je to dobro iskustvo. I sve je to dobro iskustvo ako gledaš, dobiješ više iskustva pre nego što ulaziš u MMA, onda krećemo da gledamo rekord. Znači, sve što više možeš imaš iskustva, da te taj rekord bude što bolji, to te bolje. Bolje to iskustva dobiješ, znači, pre profesionalne karijere, nego je doba odmah upadeš u profesionalnu karijeru i jebi ga i tu se učiš i popušiš dve, tri meča dok ne kreneš da pobeđuješ ili šta god. Znači, da. Zato je dobro amaterski, idi koliko god hoćeš, 5, 6, 10 mečeva, izgubi sve 10. Znači, to je samo iskustvo. Znači, iskustvo i da vidiš gde si, šta si, kakav si, na kom si nivou, šta trebaš, znači, trening je trening, ali meč je meč, borba je borba. Znači, ja mislim da je to bilo dobro i zato su ovde to uveli, recimo, ja mislim da moraš najmanje da imaš tri amaterska ili kako veše, da bi mogao uopšte da kreneš u profesionalno prvi meč i tako dalje. Ja mislim da je to, nisam siguran, ali mislim da tako nešto beše, ovo u Švedskoj, zakonski. Da, ja mislim da ovako moraš imati, imaš B klasa, da. A klasa u amaterskom imaš profi. Da. Znači, B klasu možda si radio tri meča, B klasi, to ti kao stand-up i grabanje dole, grappling dole. I onda ideš u matersku, tamo možeš koliko hoćeš, da. Ali ja mislim isti tri borbe i onda možeš biti profi. Znači, ja mislim da je tako. Ja mislim da je to je vrlo pametno. Znači, koliko sam njih streo što su išli, recimo, tih prvih amaterskih, kao jebote, dobro da sam ovo radio, teo sam odmah na profesionalno. Ljudi zapinju, kao hoću profesionalno, hoću, znaš, da se borim, da... Polako, brate, polako, znači, polako, znači, idi amaterski, idi iskustvo, idi... I svi, kad poste krenu na profesionalno, slažu se za to što su išli, znači, prvo amaterski. Ja mislim da je to vrlo dobro. Jasno. Sad ti kažeš, Terziju, kao borac iz bivše Jugoslavije, Srbije, kako god, ti si koliko si amaterskih radio? 4. Ti, da li bi sad danas da se vratiš nazad, da li bi više radio amaterskih borbi i onda postao profi ili bi uradio isti put kao sada? Znaš kako, da mogu da se vratim, radio bi sigurno, što više, ali bih i radio i rvanje, i džurvicu, i blog, bukvalno svaki vikend bi nešto radio. Da. Svaki vikend bi nešto radio i onda bi ušao sa iskustvom. Ali, šta se dešava? Kod nas, na primjer, ja gledam na Srbiju, ne znam kako je u svetu, ali ja u Srbiji znam kako je, mala je razlika sada već između amaterskog i profesionalnog. Zašto? Zato što ti već imaš sada amatere neke sa 5, 6, 7, 8 mečeva
koji su, brate, na treningu odlični. Kod mene u MMA klubu Star Dušan Silni ima klinaca koji se bore na državno takmičenje, koji meni pariraju na sparingu, koji meni pomažu na sparingu, koji me i pogodi na sparingu i sruši, možda me i završi. Znači, jako je mala granica. Zašto? Ja sam prešao u profi, ali realno, evo, ja imam 8 profesionalnih mečeva. Ja od 8 profesionalnih mečeva, zato ja sam imao možda 3 ozbiljne. A ja sam 5 profesionalnih mečeva se borio s ljudima koji su loši od mene. Razumeš? Zato što nisam imao dovoljno iskustva kroz amaterski. Ja sam samo 4 puta borio pre toga. Ali što kaže ovaj Daki, ja volim to da pojasnim i kad god pričam s ljudima, neko kaže, neko bije Kante, ovo ono. Znate, ja sam tukao Kantu. Ja sam tukao čovjek koji je loši od mene. Znači, to prosto se dešava i to je normalno, ali postoji opravdanje za to sa aspekta sportske nauke. Znači, ne igra Chelsea svaku utakmicu sa Manchesterom. Znači, ti prosto moraš da imaš neko takmičenje koje je kontrolno. Nije sam čin borenja odraditi te 3 runde, 5 rundi, nebitno, iskustvo. Iskustvo je skinuti kile, iskustvo je odraditi trening kamp. Svake nedelje imaš sparing ili 2 sparinga, pa se ljudi menjaju na tebi, pa ti razmišljaš o tom protivniku, pa skidaš, kako sam rekao, skidaš kile, dijeta, povreda, zaleči ovo, zaleči ono. Znači, prosto ti kroz kamp rasteš, a ti taj meč, sam ulazak u ring, je neka rutina koja se odre. Opet imaš zagrevanje pred meč, pa dan pre toga imaš vagu, pa se s tim čovjekom pogledaš u oči. Pa onda dođe vaga, pa muzika ona, pa svi su nabrijeni, došli, brate, da vide krv, razumeš? Da. Vide... To su ljudi, ljudi vole. To je ljudi to. Vole krv, razumeš? Ljudi vole tuču, borbu i ostalo. Znači, pa onda ulaziš u ring, pa ti maže, čak osjećaju, maže ti vazelin. Znači, to sve osjetiš, razumeš? Tako da je potrebno i raditi što je neko rekao, pre 10 prosjeh mečeva nisi prosjeh borac. Da, u principu. Znači, dok ne budeš se osjećao kao kod frizera, ono što si ušao da se biješ, ja još uvijek nemam taj osjećaj, ali prosto potrebno je odraditi i neke lakše mečeve, potrebno je odraditi teže, da vidiš gde si, šta si, možda odradiš 2-3 lakša, da bi imao kontinuitet, da si non stop u glavi mod borca. Znači, da znaš da moraš da budeš disciplinovan sa ishranom, ne možeš se ugliš 15-20 kila preko. Prosto, non stop si u nekom režimu, iščekaš, op, lakši, pa teži, pa pobediš, izgubiš, pa ako si pobedio, možda opetiješ na teže, ako nisi, vratiš se na lakši. Znači, to je prosto, znaš, ne ide ništa linearno. Ništa ne ide linearno. Da, jasno. Kažem, na našoj sceni je tako da ja sam se, evo, ja kao profesionalni borac, a i opet, ja volim sad da kažem, šta znači termin profesionalni borac? I to je jedna velika zabluda. Ti si profesionalni borac ako ti živiš od ovog sporta. Znači, nisam ja profesionalni borac, što ja odem i odradim meč i upišem mi se na Sherdog, ja sam profesionalni borac. Te kada ti imaš sredstva za život, ako tebi taj sport obezbeđuje, ti si profesionalni sportista. Da. Sve dok ti moraš da radiš neke poslove sa strane, ili razumeš, ti si samo nek sportista koji se povremeno bori profesionalno. Razumeš, to isto ljudi vole da kažu profesionalni borac. Ti si profesionalni borac ako druže živiš od toga. Ako imaš sponzore ili si toliko plaćen za meč, da ti možeš od meča do meča da živiš. Da. Razumeš? Znači, ja ne mogu da kažem, ok, ja sam na papiru, ali ja nisam profesionalni borac, ja ne živim od ovog sporta. Ja živim od svoje profesije koja je vezana za sport. Razumeš? Tako da, mislim da je potrebno da se rade i teški i laki mečevi. Jer znaš šta isto? Ako radiš previše sa lošim borcima, onda stvoriš o sebi nerealnu sliku. Bravo. Stvori sliku da ti imaš neki skill, bravo, onda dođe neko, brati, završi. Znači, ja sam imao to, ubedio sam ono, završao sam u prvoj rundi, sad više je stepen. I onda sam, brati, došao da se borim protiv ovog crnogorca, onaj momak vrhunski. Brati, završi prva runda, ono, čovjek mi bacio glapicu knockdown. I onda sam se zapitao, znaš, ono, da li meni ovo stvarno treba? Da. Razumeš? Onda kad dođe, brati, tvrd orah, vidiš da li si ti za to ili nisi. Razumeš? Znači, tek ono, pod pritiskom ti vidiš od čega si. Pod pritiskom. Ja sam, brate, ono 3 runde stvarno dobio i batine i bio knockdown i ostalo. I to mi je bio, tek tad sam želeo da nastavim da se bavim ovim sportom, razumeš? Jasno. Ali to što sam pre toga se borio sa lošim protivnicima, opet me je to dovelo do ovog teškog meča. Jer verovatno da sam bio, ne znam, 0-0, da nisam imao ni jedan, ne bi se s tim momkom ni borio. Baš.
jer ne bi imao neko možda nerealno mišljenje o sebi, a ne bi me ni organizator uzeo i svašta nešto. Tako da treba, mislim da ono, da treba slojevito i boriti se i sa težim protivnicima i sa lakšim, i ko može da se bori u nekoj drugoj disciplini, ali da to ne ugrozi njegovu primarnu, tako da ja to sve opravdavam. Sve opravdavam. Ajde, to sve što ste rekao sad, sve je istina i odmah se setim, po mome, najbolji primer, Ronda Rousey. Znači, najbolji primer, nikad mislim, jeste Ronda bila dobra, ali ne verujem da je bila toliko dobra od svih, ko što može marketing da je napravi, nego mislim da je bila toliko bolja od svojih protivnika, da oni su ovde, a ona je bila ovde. A nije bila toliko dobra, znaš, pa kad se prva pojavila Holly Holm, kad je rasturila, ubila je, znači, onda ti ona padne u jebote. Ja možda nisam bila ovoliko, znači nisam ta koji sam mislila da sam. Tu se dokazalo, posle drugi put, Amanda Nunes, isto je ubila od batina. Znači, dokazalo se nekako da... Pazi, svi mi verujemo novinama, svi mi verujemo marketingu, znači sve to, ovo, McDonald's, pa to je dug, to je super, znaš, to valja, ne valja, znaš, znači, ja, to ti je najbolji primer po meni, Ronda Rousey, što može marketinga napraviti. Da, jasno. Znaš kako isto, što je još mnogo biti? Dobar marketing. Imam jednu misao koju bi da podelim sa vama. Mnogo je bitno da borac ne izgradi hype koji je veći od njega kao borca. Da. Ne smeš da napraviš da taj hype o tebi bude veći nego tvoj kvalitet, jer onda ljudi od tebe očekuju i ljudi sad očekuju ti si ovo ono, znaš, a u stvari ti zaista nisi na tom nivou kao što si napravio sliku o sebi. Da. Razumeš? I onda svi očekuju, na primjer, Ronda, sad će on duđu da pokida ovu, a Ronda je digla hype, mislim, nije ona, nego da. Su medije digli hype, da. Znaš, ali ona je deo toga. Ona je deo toga zbog toga što veruje, sama veruje više i više u tome. Hype nikad ne sme da bude veći od borca. Da. Šta se rekao, dakle, nisam čuo. To je zbog toga što...